Pozdrav sa tarotoskopa, otvaranje za pun mesec za zodijački znak bika. Ovako, porukice koje vidim za vas su sledeće, a pre nego što kažemo ove te porukice, želela bih da vam se zahvalim na komentarima, lajkovima, na praćenju, na podršci koju mi pružate. Tako da hvala vam. E sad, porukice za vas za ovaj mlad mesec, čija energija traje naredne dve nedelje do šest meseci ili godinu dana ili čak i duže, ukoliko se sad u ovom periodu počne događati nešto, pa eto, te energije daju onu pokretačku snagu tim nekim događajima. Vi ste, ovako, dragi bikovi, baš ovako u nekim koje kakvim dešavanjima, koje imaju veze sa razbijanjem nekog generacijskog ono šablona koji je važio u vašoj porodici ili možda neka tradicija kod vas lično, znači nešto što ste radili na takav i takav način, e sad shvatate da ne mora sve tako, znači da neka pravila više ne funkcionišu, nemaju više svoju vrednost za vas. Znači bilo je super, to je vama značilo nekada i radilo vam što se kaže posao, ali sada ta pravila ne funkcionišu. I vi se prilagođavate nekim novim pravilima. Uvodite neku novu harmoniju i radost u svoj neki život. Postižete najzad neki mir. E sad, ta neka stara pravila koja vidite sami da više ne rade za vas. Da li su to neka naša emocijna stanja ili posmatranje na uloge neke koje trebamo da obavljamo u životu i način na koji mi te uloge izvršavamo. Znači, kakva treba da bude žena, majka, domaćica, kakav treba da bude suprug, muž, otac i tako dalje. Znači, šta god bila ta neka vaša uloga koju ste vi do sad obavljali, sad se tu nešto menja. Jer sad, onako, prvo osjećate da to negde nije dovoljno, da to više ne radi posao, ne pruža vam zadovoljstvo, nema efikasnost. I onda vi krećete u potragu, jer, znači, ovaj Vision Quest, potraga za vizijom je upravo to. Znači, naći ćete se negde u nekim okolnostima koje možete doživjeti kao nezgodnim. Upravo zbog toga što nešto osjećate prije nego što stvarno bude ono kao realna okolnost koja je nezgodna, nekima može stvarno biti situacija da se pronalazi u realnim okolnostima, ali uglavnom je ovo negde i nešto na nekom, da kažem, unutrašnjem osjećanju. Jednostavno ne paše vam nešto, uvidjeli ste te neke stvari i sad gledate, ono, tražite vodu u pustinji. Bukvalno, znači šta vas sada hrani, šta vas sada neguje? Jel to gde ste, način na koji funkcionišete više ne radi posao, prosto. Jel to hteli ne hteli, znači sa ovim vulkanom, sa tom nekom silovitosti koja sad izbija prosto iz vas, znači nešto vas podstačinje da vi potražite nove blagoslove, da nađete svoje mesto pod suncem, ali ne pod suncem koje prži i koje uništava i gde ono sedite gladni, žedni i tako dalje, nego sunce koje greje, sunce koje neguje, koje potpomaže život, napredak. Tražite svoje mesto pod suncem, bukvalno. Imate i neki blagoslov kroz upravo generaciju. Sa ovom kartom preci i ovaj šaman koji kaže lečenje u ono, sa tom nekom davnošnjom mudrosti, iskonska mudrost neka koja nas leči, koja najverovatnije ide kroz neku našu generacijski, ono, kao prenosi se neko znanje s roditelja na decu, sa baka, deka, ili jednostavno kroz neku genetiku, kroz prošle živote, nešto naše iskonsko što pripada nama, ta neka mudrost životna koja u nama postoji, bez obzira kako sebe procenjivali i koliko sebe smatrali pametnima ili ne. To je nije ni bitno, jer ta iskonska mudrost znači postoji. Čim ste vi stigli da postojite, znači da su vaši preci nešto dobro odradili. Tako da, eto. Ali te neke blagoslove ćete vi dobiti. Sa druge strane, sada neki bikovi ovo mogu na bukvalnom nivou da dožive, tipa da se neki vaš urođeni talenat sada iskazuje ili neka osobina, neki kvalitet koji možda do sada bio onako negde u pozadini i povremeno nešto blago. Ali sada može onako u punom sjaju odjednom da se pokaže u vašoj svakodnevnici taj neki talenat, ta neka veština, neka vaša osobina i da doprinese toj nekoj vašoj harmoniji, ono, životnoj nekoj sreći i radosti. Ovo može biti na bilo kom nivou, može biti nešto praktično znanje neko koje sad vi rešavate da primenjujete u svom životu i da vam to donese radost. Također,
sada neki bikovi mogu upravo da se ponovo povežu sa osobama sa kojima ih vezuje to neko, da kažemo, što krvno srodstvo, što ta neka duhovna pripadnost. Znači, ponovno povezivanje, opraštanje, znači rešavanje tih nekih porodičnih one stvari, ako je bilo nekih, ostavljate ih negdje iza sebe ili shvatate da ste ih prerasli. Ove, a može biti i ono bezazleno, jednostavno sa nekim članovima porodice, familije ste se ono odaljili, možda ste proveli ono svako leto u detinjstvu sa ne znam, nekom sestrom ili bratom, pa eto nešto se pogubili što se kaže tokom vremena i onda evo sad iz nekog razloga sad ponovo uspostavljate tu konekciju, počinjete da se viđate, da se družite opet i da vam bude lepo. Tako da eto, može to i tako da se odigra. A nekima od vas i hoće, zato što ovo je ponovno uspostavljanje harmonije i ravnoteže, mirenje sa tim nekim stvarima iz prošlosti, pogotovo u formi tih, da kažem, međuljudskih odnosa. Znači, to se odnosi sa bliskim ljudima koji su uvek neki naš najveći i blagoslov, ali često i najveća teškoća. Tako da, eto, dolazi najzad do nekog mira, što se kaže. Neko ko je zaista imao nekih velikih problema, išao recimo nekom psihologu i tako, sada može da vidi onako baš lepe rezultate te neke terapijice koje je imao, znači da najzad dođe do tog izlečenja tih ono generacijskih trauma ili nekih vaših ličnih trauma iz prošlosti, iz tog nekog teškog iskustva. Koje znači ne mora da ima veze samo sa vašom nekom ono porodicom, detinjstvom i tako dalje, može biti ono bilo šta u pitanju da je. Ali neki bolji dani vam dolaze, poboljšanje je definitivno vidljivo kod vas. Izlazite iz tog stresa, posttraumatskog stresa, iz tog osjećanja koje nije bilo dobro. Također, ovako neke sad malkice praktičnije stvari da vidimo. Pa ovako praktično govoreći, generalno poboljšanje u tim međuljudskim odnosima, pa čak i sa tom nekom većom grupom ljudi koji, znači slučajni prolaznici, kolege, znači generalno ste nekako bolji ovako u tim nekim konekcijama sa drugim ljudima, donose vam te konekcije više neke radosti, više sreće, zadovoljstva i sada možete čak imati i neke vrlo interesantne kontakte sa osobama koje su od nekog znanja ili zvanja, znači neko koje je na nekom položaju ili osobe koje vam jednostavno prijaju. Možete ono pronaći nekoga ko voli isto što i vi, uživa u nečemu, recimo imate neki hobi, volite da, ne znam, gledate nešto, a retko ko to u vašoj okolini da prati, pa eto vi pronalazite nekoga ko eto prati isto što i vi, tako da eto uživate u tome, znači i to je taj neki nivo na kom ove energije rade i koje eto donosi i takve stvari u naš život. To je ono što vam čini radost i osjećate ćete tu neku bliskost, pripadnost, harmonični odnos. Također je sad ovako specifičnije. Dobre vesti neke vam dolaze upravo na polju partnerskih odnosa. Oni bikovi koji su se osjećali malo sputani u partnerskom odnosu, sada će najzad pronaći nešto, znači neku aktivnost, promenu načina razmišljanja ili neku konkretnu akciju preduzeti da se malkice oslobode tih nekih stega koje su ih vezivale. Znači ovdje naravno ne mislim da one veze koje funkcionišu, koje su super pa sad kao vama dune pa vi nešto, ono, najverovatnije da neće to biti slučaj. Mislim na one relacije koje su vam negde gde ste imali onako kao zahtevnog partnera koji se baš oslanja previše na vas. Pa da li je to ono svakodnevno gde mi se nalazi ovo i ono, pa vi morate da odgovorite ili možda je finansijski zavisila ta osoba od vas pa ste vi nosili na svojim plećima. Znači tako nešto konkretno što je bilo u pitanju, što kažem nije kao baš problem, ali jeste malo bilo već, već vam je došlo ono dosta i toga. I to neko kretanje novog lista, znači oslobađanje tih nekih stega postoji, znači vaš partner postaje zreliji, pouzdaniji, odgovorniji. Naravno, ako se nalazite u onim relacijama koje su baš teške i isputavajuće, pronaći ćete izlaz iz tih situacija. Tako da, eto, neko adekvatno rešenje će se pojaviti, jer ćete imati pomoć koja vam je neophodna, bilo pravna, bilo usled nekih okolnosti. Ali mislim na konkretno, ne samo rečima, nego ovo je konkretna neka pomoć. Tako da, eto. Ovo je naravno period koji jel, traje, ali u narednim mjesecima, da što se kaže iz tih baš problematičnih stvari, do proleća ćete to
uspjeti da rešite. E sad, sljedeće poruke koje vidim, sad financije neke. Pa te neke financije generalno prate ono, ta neka dešavanja. Jer ovaj pun mjesec ne govori toliko o samom tom nekom novcu, zarađivanju novca, osim ako je to neki vaš fokus, ako ste vi tu želeli nešto da... ovaj, da promenite. Pogotovo ako ste bili ono u situaciji gdje ono generacijama unazad vi pripadate određenom društvenom sloju, pa ste želeli da ostvarite taj neki napredak. Ili da se već generacijama unazad nešto već kad ljudi dođu u određene godine postanu, ne znam, takvi i takvi, ništa ih ne interesuje, pa vi sad tu nešto menjate. Znači što se tiče upravo tog nekog vašeg zarađivanja novca i financija, znači o tome govorim sad, vi ćete tu nešto promijeniti, sebi ćete osmisliti život ili ćete pronaći neki novi izvor prihoda, način da zarađujete dovoljno, da budete vi srećni, da radite ono što vama više odgovara. Možda ćete promijeniti neku situaciju ako su recimo, ako ste naučeni da treba stalno zarađivati više bla bla, a vi rešite da ste eto sad u toj životnoj fazi da hoćete da uživate i pa ćete manje juriti te neke poslovne dvije. Znači znaćete kad vam je dosta. Pronaći ćete ono zadovoljenje vaših suštinskih potreba. Znači zbog čega nešto radite, bit će vam jasno. I šta želite da postignete time, šta je vama bitno. E to što vam je bitno može biti nešto potpuno novo u odnosu na ono što vam je bilo bitno tipa juče i ono što ste do sada ovaj, ono što ste bili naučeni da jeste kao velika bitnost i velika stvar i jako važno. E sad shvatate da vam to možda i nije važno uopšte i da vam je bitnije nešto drugo. Kada to budete razumeli, vi ćete znači te neke vaše nove vrednosti ispoštovati kod sebe i pronaći baš da način da kako zarađujete svoj novac, koliko novca vam je dovoljno. Ako imate suviše malo novca, pronaći ćete način da ga zarađujete više ili lakše. Ako ovaj, možda previše radite, možda shvatate da vam život prolazi u tom nekom zarađivanju, sticanju i tako dalje i da vam stvarno treba, ne znam, i treći sprat na kući i tako dalje. Ili vam je možda dovoljno to što imate, a novac koristite na nešto drugo. Možda odete na neko putovanje, zašto da ne? Možete sebi da priuštite, ako je to ono što sada želite. Znači, tako neke malo veće promjene, pre svega one koje proističu iz tih vaših unutrašnjih potreba, se javljaju sad u ovom periodu i ono što je dobra vest što ćete moći i praktično da primenite. Jer ovo nije samo ono kao pojavila mi se neke nove potrebe, promenilo mi se gledište, a kao ništa ne mogu da uradim jer sam dalje vezan s putan i tako dalje. Ne, imat ćete ovaj mogućnost da zaista prilagodite tu neku realnost vašim tim nekim potrebama, a također prilagodit ćete se vi i tim nekim ovaj, okolnostima koje su aktuelne u ovom periodu. I sad naravno, pošto pun mjesec donosi ono neku i turbulenciju uvijek na polju nekih naših emocija, ajde vidimo porukicu neku za vas. Znači što se tiče nekih emocija i tog nekog ovaj stanja koji kaže šta mogu da spalim, znači šta možete da ostavite u prošlosti. Znači ono, ovo može biti neka sentimentalna uspomena koju ste imali na nešto, neku relaciju koja vam je bila bitna i sad uzimate možda taj predmet koji vas eto asocira pa ono rešite da se oslobodite, da presječete te veze, karmičke veze da biste se ono što se kaže i simbolički odvojili od te neke energije u kojoj ste postojali ranije, jer to više vam ne služi ili vam čak predstavlja opterećenje. Znači, također jedna velika mudrost, pogotovo sa ovom kartom, potraga za vizijama. Znači, morate vrlo jasno da to traje. I generalno sa ovom kartom dolazi nam period, znači u narednim mjesecima gdje će se što što izmeniti. Tako da neke bitne stvari i odluke ne savjetujem da se donose usled neke inspiracije. Zato što imajte na umu da će se što što u vašem nekom gledištu, u vašim nekim okolnostima promeniti. Znači ono što je neophodno, ono praktično, normalno, svakodnevno ili u nekoj baš doglednoj manjoj budućnosti, ono što se mora i što je, kažem, u domenu te neke normale, da, ali ako baš planirate ono da iz korena promenite sve ili na nekom životnom polju, ipak imajte na umu da će se što šta tu i promeniti, pogotovo ako vam nije dovoljno jasno nešto kako će se neke stvari odvijati i tako dalje. Jer neke promjene dolaze svima nama, pa tako i vama, dragi bikovi. Kažem, nemojte impulsivno baš nešto ono da presječete pa da se posle kajate. Tako da kažem, razmislite šta je to bez čega možete i bez čega ćete moći i bez čega u stvari i trebate da budete. Jel ne treba više da postoji u vašem životu. Šta god to bilo, na bilo kom nivou.
Jel, eto, upravo ono o čemu sam govorila, znači morate da steknete prvo tu neku veliku sigurnost, znači u sebe. I šta ako to nije istina? Znači, ovo je isto jedan putokaz, znači sad ova porukica se tumači ono na više načina u zavisnosti od nivoa na kom se posmatra. Šta ako to nije istina? Što će reći da ono što sam govorila s početka se sad negde potvrđuje sa ovom porukom, jel, znate ono, spremamo ručak na jedan način, držim se tako primjera nekih koji su banalni čisto da bih objasnila energije. Recimo, spremamo ručak na jedan način, jel se to tako od uvek radilo i to je jedini ispravan način. I onda šta ako to nije istina? Šta ako se upravo to jelo sprema drugačije i biva mnogo bolje? Zašto da ne, jel? Znači, ta neka otvorenost koju je potrebno da imamo, prvo otvorenost uma, da vidimo, da procenimo, i tako dalje. A s druge strane, upravo, pogotovo pre tih nekih malo većih odluka i sprovođenja istih u delo, kao deo tog procesa traženja naše neke istine, da vidimo šta ako nešto nije istina, znači šta je naš plan B? I jako je bitno da imamo i neki plan B u ovom periodu. Znači ne preduzimajmo velike rizike, ne stavljajmo sva jaja u jednu korpu što se kaže, nego vodimo računa o tome da nešto možda i ne biva onako kako smo mi sad zamislili da će ići. Šta ako nešto ne krene onako kako smo mislili da će da bude? Upravo što se tiče te neke vaše, da kažem, tog nekog vašeg prevelikog oslanjanja na nešto ili pogotovo na nekoga. Jel ne dozvolimo da naša moć bude u tuđim rukama, što se kaže. Zadržimo nešto od te moći za same sebe, jel? Mislim, trebamo da uzmemo svu našu moć u naše ruke, ali kažem, bar da imamo neki plan B. Jel šta ako nešto nije onako kako mislimo da će da bude? Znači, šta ćemo onda? Budimo spremni i na taj plan B, makar nam on nikad i ne trebao. Tako da, eto, ja vam želim puno sreće i uspeha u svemu što je dobro.